najviše se u kuhinji, ja mislim, najviše bacamo stari hleb. Zato ne bacajte stari hleb, jer od starog hleba možemo i tekako da napravimo nešto. Dobrodošli ponovo u moju kuhinju i na moj kanal i u još jedan video recept od mene. U današnjem videu istrošit ćemo stari hleb. Znači, nikako nemojte stari hleb da bacate, zato što možemo svašta nešto da napravimo od starog hleba. Ja ovdje imam stari hleb i sa ovim hlebom ćemo mi da napravimo jedan fenomenalan recept. Ako vas zanima kako će ovo sve na kraju da izgleda, vi ostanite sa mnom do kraja videa i vidjet ćemo zajedno. Za ovaj moj recept, kao što vidite, ja imam ovdje stari hleb koji sam ovako izmrvila. Odmah u tom hlebu dodat ćemo 2 jaja. Malo ulja. Znači, malo jogurta. Evo, ja ću ovaj jogurt sve da istrošim, znači oko 10 kašike jogurta, jedna čaša jogurta. To ćemo sve onako da izmešamo. I ostavljamo malo da odstoji, kako bi ovaj hleb upio svu ovu tečnost. Za to vreme idemo i pripremamo sljedeće sastojke. I seckaćemo par komada kiselih krastavčića. Znači, ovo sve odokativno koliko vama treba i koliko vi mislite da je potrebno. Ja imam ovdje ove kornišori mali i od njih ću da pravim da seckam onako 5-6 komada. Stavit ćemo u jednu činiju jedan srednji praziluk, sitno seckano. Znate već kako ja radim, ja uzimam za sitno seckani praziluk, uzmite najbolje je na ovaj način, a vi uradite kako znate, sa viljuškom vučete onako praziluk. I ovako vam ispadne najsitniji praziluk. I sad ćemo da iseckamo. Rendat ćemo malo sira. Pripremit ćemo malo domaćeg sira. Malo ćemo da ga izmrvimo, oko 200 g sira ili jedna kriška onako dobra. Sve smo to pripremili i sad idemo dalje. Ovo je rendani sir što smo izrendali, stavit ćemo u hleba i ovaj praziluk. Znate da ja volim da bude, da ima boju, da hrana ima boju, da mi nije tako dosadna. I stavit ćemo malo sitno seckane paprike. Također ovdje u hleba. Malo ćemo da začinimo tako što ćemo da dodamo malo belog luka u prahu, a možete i svežeg kako god. Malo bibera.
sad ćemo da zamesimo ovo sve ovako rukom. Stavit ćemo smesu na sto gdje ćemo da zamesimo sve ovo. Počinjemo da mesimo malo. Evo ga, dragi moji, ovako bi trebalo da bude. Ako želimo još malo brašna, možemo to dodati i naknadno. Znači, ja sam stavila, vidjeli ste, otprilike jedno 3-4 šake brašna. Papir za pečenje na kome ćemo da dodamo malo ulja. I premestit ćemo ovaj naš hleb tu. Zastanjit ćemo ga malo. Znači, kad smo ovaj hleb tako poravnjali, postavit ćemo ovaj sira. Znači, samo do malo više od polovine i sad ćemo da dodamo i ovaj krastavčić koji smo iseckali. Poravnjat ćemo to malo. I sad dodajemo neke salamice. I seckat ćemo malo dimljene slaninice. Ovo je čisto radi malo ukusa. Sad ćemo da probamo da ovu smesu onako uvijemo u rolat.
I evo ga, dragi moji, možemo ovako da ga ostavimo na jedan lepši način, da ga ostavite malo u zamrzivaču, jedno pola sata, da se on malo stegne i onda vidjet ćete kako ćemo to da uradimo. Ja s njim sad malo u zamrzivač i vidimo se malo kasnije. Nakon jedno pola sata, 45 minuta, ja sam izvadila ovaj moj rolat i polovinu ovog rolata što smo napravili i seckaću onako na kriške, a polovinu ću da ostavim onako ceom. Pogledajte samo kako je lepo, kao što možete i da vidite, prelepo i jako ukusno i ovako da ga ostavite da ga pečete, a možete i na ovaj način koji ću ja sada da uradim. Ja sam ove kriške što sam iseckala uvaljala u sezam, u suzam i tako sam ih pekla. Ovu polovinu u rolata što smo stavili u celini, malo ga oblikujte i stavljajte, ako imate neke semenke od bundeve ili suncokretovo seme, stavljajte preko i napravite od jednog rolata, od ove smese što smo napravili, dve različite forme ili dva različita ukusa. I stavljamo na pleh kad smo to sve završili u zagrejanu rernu. Na 180-200 stepeni pečemo otprilike 20 minuta i ove što smo iseckali, to moram da vam kažem da morate da izvadite ranije, pošto se to brže peče. A ovaj ceo hleb ostavila sam ga jedno 10 minuta duže. Nadam se da vam se ova ideja sviđa od starog hleba da napravite predjelo ili šta god. I nadam se da ćemo da se družimo i dalje. Veliki pozdrav svima i sve najlepše vam želim. Jedan veliki zagrljaj za sve vas iz moje kuhinje i od vaše kuvarice Nadice. Pozdrav i prijatno svima. Ćao!